Ćao, ja sam Nada, dobrodošli na moj YouTube kanal Fit. Nadam se da ste spremni i raspoloženi za jedan novi trening. U ovom videu pokazat ću vam vežbice za ruke kao i za gornji deo tela gde je posebno aktivan stomak kao i leđa. Možda će vam vežbice delovati lagano, ali ukoliko ih budete radili na pravilan način i upravo onako kako vam ja budem rekla, imat će pravi i puni efekat. Stanete u raskoračni stav i spustite se u neku pozu polučučnja. Spustite se onoliko nisko koliko vam odgovara, dovoljno da vam predstavlja izazov, ali ne i previše kako vam ne bi ometalo prosto posturu tela. Ruke podižete u vis i dva puta kao da tapnete kada ih podižete na gore. Potom ih vraćate dole, možete ih vraćati ispred sebe, možete i iza sebe. Poenta kod ove vežbice jeste da kontrahujete jako mišiće stomaka kako ne biste se zabacivali na nazad i krivili leđa, jer će vas blago, s obzirom da ruke podižemo na gore i da one idu blago iza naše glave, malo će vas vući da telom idete na nazad, što naravno ne bi trebalo, a to ćete izbeći tako što ćete jako stegnuti mišiće stomaka. Ujedno jako stegnite i mišiće nogu kao i zadnjice, jer su i oni veoma aktivni. Ramena naravno odvojite od ušiju i gledajte da pokret radite onako što više odmereno i sa što većom kontrolom. Napravit ćemo sada pauzu nekih 10 sekundi i prelazimo na sledeću vežbicu. Radimo sličnu stvar, samo što ruke sada držimo ispred sebe. Sve vrijeme rukama oblikujemo krug i podižemo ih gore iznad sebe uz dva jaka pulsa, potom vraćamo u donji položaj. Znate, i ovdje isto važi kao i kod prethodne vežbice, kontrahujte mišiće stomaka kako ne bi ste se naginjali na nazad. Dodajemo još jedan pokret, ruke otvaramo u stranu. Što više rukama budete radili onako graciozno i što više budete imali kontrolu nad tim pokretom, vidjet ćete da je sam pokret veoma težak i zahtjevan i naravno samo održavanje pravilne posture tela tokom izvođenja ove vežbe je izuzetno zahtjevno, tako da ćete na taj način zapravo i osjetiti pravi efekat ovakve vežbe. Sada malo odmorite, pa ćemo se pripremiti za naredne vežbice. Trebalo bi već da osjećate jak bol u mišićima ruku, zapravo onako zatezani, da osjetite da su zaista bile aktivne. Sada lezite na strunjaču ili na pod šta god je ispod vas i idemo u pozu kao za plank ili ti izdržaj. Uvucite stomak, jako stegnite i noge i zadnjicu, rukama odgurujete pod od sebe kako biste maksimalno aktivirali i mišiće grudi i naizmenično jednu pa drugu ruku odižemo od poda i podižemo do otprilike nivoa ramena. Radite to onako suptilno i polako, što laganije radite to će vam zapravo biti teže jer je onda duži period vremena oslonca na samo jednoj ruci. Tako da sve vrijeme ne zaboravite da držite kontrahovane mišiće stomaka, jako stegnuto u zadnjicu, noge, sve pod tonusom i aktivno je cijelo telo, nisu aktivne samo ruke. U ovoj vežbi možda na prvi pogled ne deluje, ali vama je najmanje aktivna ruka koju podižemo od poda i koju pružamo ispred sebe, najviše aktivna ova ruka koja ostaje dole i ostatak tela. Sada ćemo isto napraviti manju pauzicu. Pa prelazimo na sljedeću vežbicu. Okrenite se na stranu tela, legnete na stranu tela, lakat donje ruke kojom ste oslonjeni otprilike ispod ramena, to je u ravnoj liniji sa ramenom i telo je u pravoj liniji, znači kukovi su pravi, ne padaju ni napred ni nazad i polako počinjete da odižete kukove u vis, tako praktično se onda podiže i cijelo telo i gornju ruku prebacujete preko svoje glave
i kao da još dodatno malo radite ekstenziju, da se još malo dodatno opružite. Isto i kod ove vežbice, što je radite laganije i uz veću i potpuniju kontrolu pokreta, samim tim mnogo je veći efekat vežbice. Vi ovu vežbicu možete raditi uz klasično zamahivanje i brzo i apsolutno nikakve rezultate nećete imati, ali ako radite polako, ako kontrahujete svaki mišić i onako da baš osjetite da su mišići aktivni, onda će zaista vežba i imati pravi potpuni efekat. Sada ćemo uraditi još jednu vežbicu. Okrenite se praktično leđima, okrenuti ste ka strunjači, podignite telo u jedan ravni obrnuti položaj plenka ili ti izdržaja, ostanite u toj pozi, u tom položaju, namestite se gdje vam je udobno i naizmenično jednu pa drugu nogu podižite u vis, tako što cijelim stopalom klizite po drugoj stajnoj nozi s kojom ste oslonjeni o strunjaču. Mišić zadnjice kontrahujte jako i stisnite ga prosto i sve vreme tako držite kukove u vis, nemojte dozvoliti da vam telo padne, već zaista treba da sve vreme održavate jednu pravu liniju celog tela. Kontrolisano dišite, ramena odvojite od ušiju i ne dozvolite da vam glava upada ili prosto ostatak tela. Malo se možete protegnuti po želji, čisto da istignemo sada sve ove mišiće koji su bili veoma aktivni, koji su vredno radili. Pa prelazimo na dalje. Okrenuti ste ka strunjači i poza je kao za izdržaj ili za plank, s tim što ste malo više podignuti, zadnjica je malo više podignuta u vis. Nogu prvo opružate gore u vis, ujedno privlačite i cijelo telo, potom tu istu nogu privlačite na unutra ka sebi, ka grudima i ka laktu suprotne ruke. Pokušajte da se odgurujete šakama o strunjaču. Pokušajte da vam je stomak sve vreme zategnut, aktiviran. Pokušajte naravno i da dišete kontinuirano. Ne dozvolite da prekidate dah ili disanje. Sada ćemo malo odmoriti pre prelaska na drugu stranu. Ukoliko vam je ova vežbica previše zahtevna, ne morate podizati nogu skroz u vis iza sebe, možete raditi samo privlačenje ka grudima, ka laktu suprotne ruke. Najbitnije od svega jeste da osjećate svoje mišiće kako su aktivni i da ih onako na pravilan i adekvatan način kontrahujete i koristite maksimalno kako biste od samog vežbanja i imali efekta. Ne zaboravite da pijete dovoljno tečnosti pre vežbanja, tokom vežbanja, nakon vežbanja, zapravo vode. Budite uvek dovoljno hidrirani zato što na taj način ćete pomoći svom telu da lakše prebrodi trening i naravno brži oporavak. Sada sedite na svoja stopala, odmorite koliko vam je potrebno i prelazimo da uradimo onu vežbicu na drugoj strani. Ako ste mislili da sam zaboravila, nisam, samo sam želela da napravim ove vežbice između. Okrenuti ste na stranu tela, lakat je ispod ramena ruke na kojoj ste oslonjeni, podižete kukove u vis i idete gornjom rukom preko glave, ujedno dodatno izvijate svoje telo. Dišete kontinuirano sve vreme, bitno je da obratite pažnju da su vam kukovi stalno pod istim uglom u odnosu na pod, to znači da ne treba da idu ni na nazad kao ni na napred, nego bi zaista trebalo da onako telo bude u jednoj pravoj liniji. Sada sedite na kolena, malo ćemo da istegnemo jednu pa drugu stranu tela i predlažem vam da ove vežbice ponovite još minimum 2 ili 3 puta kako biste imali potpuni efekt od vežbanja.
Drago mi je da ste vežbali sa mnom, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro ponovo.